Kosovo je neraskidivi deo Srbije, dogodine u Prizrenu. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Bojan Veličković, poznatiji kao Serbian Steel, MMA borac i jedan od najuspešnijih boraca sa naših prostora. Bojane, hvala ti što si naš gost. Hvala tebi, meni je veliko zadovoljstvo da dođem i da se eto malo družim s tobom i da porazgovaramo o našoj zemlji, našem narodu i mojoj karijeri. Pa evo na početku da te pitam, s obzirom da si već skoro jednu deceniju u ovom sportu, otkud uopšte ideja da se odlučiš, da se baviš ovim sportom? Pa dobro, na MMA sam prešao iz bavljenja kickboksom, to je bila, da kažem, prva borilačka veština koju sam krenuo baš ozbiljnije da se takmičim kada sam postao punoletan. Kickboks sam krenuo da treniram kada sam bio poslednje godine srednje škole. Moj drug škole, njegov stariji brat je otvarao klub, Miša Bačulov, poznati naš sada trener, nekadašnji veoma uspešan kickboks borac. Meni je tada Zoran, njegov mlađi brat Zoran Bačulov, rekao, moj brat se vraća iz, tada je živeo u Češkoj, vraća se da otvori školu u Veterniku, u našoj kući, bilo bi dobro da počneš, kao bit će dosta nas momaka koji smo početnici, niko nikad nije trenirao ranije taj sport, svi počinjemo od nule i meni se to svidelo, kao ajde, i eto, tako sam završio u kickboksu i kasnije iz kickboksa kroz neka takmičenja i kroz neka poznanstva sam bio pozvan da učestvujem u prvom, da kažem, MMA reality show koji je bio kod nas Put ka vatrenom ringu i eto, tako sam, da kažem, završio u MMA vodama. Nadimak je nešto što borci sami izaberu. Ti si hteo da se zna odakle si. Pa u mom slučaju baš i nije, ne, u mom slučaju baš i nisam ga sam nadenuo sebi, nikad sebi nisam davao, da kažem, nadimak. Taj nadimak, to je bio poslednji nadimak, pre toga mi je, dok sam bio u drugom klubu u American Top Teamu, tada mi je jedan od trenera dao nadimak Prometej, ili na američkom Prometheus, zato što sam ga podsjećao na lika iz filma Prometej, koji je par godina pre toga izašao, da li je hollywoodski film, nisam ja sada siguran. Uglavnom, podsjećao sam ga na tog lika i kao Prometej je bio, mislim, istorijska, da kažem, ličnost, Prometej je lik koji je doneo vatru na zemlju sa neke druge planete i on je kao, ti si došao bukvalno, što se Amerike tiče, sa druge planete, kao iz Evrope, i došao si i doneo si neki svoj fazon, kao doneo si vatru u klub. I onda su me zvali Prometej i ja mislim da mi je tada stojao na mom Sherdog profilu taj nadimak. Kasnije, kada sam se prebacio u Denver i počeo trenirati sa Elevation Fight Teamom, na nekom od treninga ja sam baš onako bio gurao kada su svi padali i onako usporavali tempo, ja sam išao dalje i jedan trener rekao kao, ti si ono kao ludak, ti si u fazonu čelik, i onda kao srpski čelik, Serbian Steel, SS, i eto, tako je to nekako naslo, više kao iz nekog zezanja, ali je to kasnije preraslo i svidilo se trenerima, svidilo se čoveku koji je najavljivao, tada sam se borio u RFA organizaciji i njemu se svidelo, inače voditelj te organizacije je poreklom naš čovek, Pet Miletić, on je Hrvat koji je već 3 ili 4 generacije u Americi, čak ni ne priča naš, da kažem, ovaj jugoslovenski jezik, i njemu se to svidelo kao Serbian Steel, kao to, kao svi ćete prepoznavati po tome i donekle to ovaj predstavlja odakle si i stil, kao govori o tvojoj čvrstini i tvom načinu rada i pristupu treningu i borbama. Mislim da je kao to jako dobar nadimak. Ja sam eto onda pristao da mi to dodaju kao nadimak na najavama za borbe i na mom Sherdog profilu. Inače, ti si i bio član UFC.
Da. Dakle, borio si se u UFC-u. Nakon toga prešao si pre neki godinu dana, otprilike, u ovaj Professional Fighters League. Da, PFL. Kako ti se čini tamo? Tamo imaš skor 1-1-2, čini mi se, u ovom PFL-u. Imao si i mečeve sa, imao si zanimljivo dva meča sa istim protivnikom, da. Sa Magomedom. Da, Magomed je zver. Dosta nezgodan borac, mislim, generalno momci iz Rusije, iz Dagestana su veoma, veoma čvrsti, nezgodni borci za borbu. Eto, on me je porazio dva puta ove godine. Ne mogu da kažem da kao nisam imao sreće ili bilo šta tako, moram da kapa dole njemu. Stvarno, i kasnije osvojio ligu, pobedio i isto čoveka koji je do tada nokautirao sve borce Ray Coopera. Veoma čvrst, dobar borac. Prva borba koju sam imao s njim je bila veoma blizu. On je pobedio prvu rundu, ja drugu, i u trećoj, kada se, da kažem, lomio meč, on jednostavno pokazao da je imao više čvrstine i izdržljivosti i zasluženo pobedio, izdominirao me i tu treću rundu. Nakon toga smo se ponovo sreli u drugom meču play-offa. Kada smo to jedno već imali dve borbe, ja sam prvu borbu imao protiv takođe ruskog borca, ovog Abu Bakra Nurmagomedova. Tu ta borba je bila nerešena, dosta teška, naporna borba, nakon koje je prvo on trebao da prođe dalje, pa zbog povrede nije mogao, pa sam ja prošao dalje i opet se susreo sa Magomedom, ali tada neću da kao da dajem neke izgovore, imao sam u tom trenutku neke povrede, ali došao sam jako umoran iz prvog meča koji se završio nerešeno, bio je fizički veoma iscrpljujući meč. Došao s njim, se sreo u polufinalu ponovo, on je imao dosta lakše, da kažem, meč, izdominirao je ukrajinskog borca pre toga u četvrtfinalu jako lako i nisam imao nešto mnogo šanse. Znao sam kakva je situacija što se tiče povrede, što se tiče tada snage i energije u tom trenutku, izašao sam u taj meč i eto, pokušao, što bi rekli naš narod, da izađem ili kao pukovnik ili pokojnik. Izašao sam kao pokojnik i nokautirao me Magomed u drugoj rundi i to je to. To je bio kraj moje sezone sa PFL-om. Ti si u svakom slučaju, kao što smo već pomenuli, bio u UFC-u i kako je boriti se tamo? Kako je to takmičenje? Jer tamo viđamo uglavnom one najbolje, da. I prosto je bilo, eto, kažemo, i zanimljivo nama da imamo nekog predstavnika. Da, pa tamo. Dobro, mislim, da kažem, sva sreća. Meni je jako drago što sada imamo, ja mislim, dva ili tri borca iz... Jedan iz Srbije, Darko Stošić, naš momak, je prošle godine potpisao ugovor sa UFC-om, doneo prvu pobedu nokautom u prvoj rundi, odlično odrađen meč i baš sam uzbuđen da vidim kako će se ostatak njegove karijere odvijati. Takođe, naš momak Aleksandar Rakić, koji živi u Beču i takmiči se pod austrijskom zastavom, ali je naš momak, fantastičan rezultat do sada, tri pobede. Eto, ja više nisam tamo, ali imamo jako dobre predstavnike, možemo da budemo ponosni na njih i naši ljudi koji vole UFC imaju za koga da navijaju, što je najbitnije. UFC je najelitnija organizacija, najprestižnija, definitivno. Meni sad trenutno, mislim, pored toga što više nisam s njima, meni veoma odgovara PFL organizacija iz razloga što je mnogo precizniji raspored takmičenja, s obzirom da je sezona, da je prava liga. Znam kad mi je prvi meč, znam kad mi je drugi meč. Ako se kvalifikujem u play-off, znam kad je play-off, mogu da planiram svoj, da kažem, život i van takmičenja, dok s UFC-om je to dosta napornije. Ja sam za godinu i po dana u UFC-u odradio šest borbi, ali su mi, prva borba mi je bila najavljena nekih dva meseca pred borbu, tako da sam imao vremena da odradim ceo taj kao trening kamp ili pripreme.
za druge borbe, nekad sam dobio najavu za borbu samo 3-4 nedelje pred borbu, nekad 5-6, što se eto pokazalo kao da nije bila veoma pametna odluka, no ja sam malo to ishitreno prihvatao, bio sam veoma uzbuđen jer sam deo ogromne organizacije, jednostavno jako je veliko zadovoljstvo i jako je uzbudljivo biti deo te organizacije. U kojem god gradu da se pojave na ovom svetu, ja sam se borio i u Australiji, i u Evropi par puta, i u Americi, gde god da se pojave, oni rasprodaju hale, neverovatan je bio osjećaj, moj debi je bio u Zagrebu, u Zagrebačkoj areni, hala je bila potpuno rasprodata, bilo je nekih 18.000 ljudi, ja mislim, u Zagrebačkoj areni, neverovatan osjećaj boriti se pred tolikom publikom. Nikad se nisam borio, na primjer, u Bellatoru, ali eto, ja sam u PFL-u, u RFA-u, sve te, da kažem, manje organizacije imaju veliku gledanost na, preko live streama i preko televizije, ali nemaju tu, događaje se ne dešavaju tako velikim arenama. I jednostavno, osjećaj biti na tim događajima ne može da se poredi sa osjećajem kada ste na UFC eventu. Moja poslednja poseta UFC događaju je bila sada nedavno u novembru u Pekingu na UFC-u. Ja mislim da je bio taj kao Fight Night. Totalno rasprodata arena, Kinezi su me oduševili. Mislio sam, pošto se zna u tom svetu borbi, da Japanci su kao na borbama, kao u pozorištu, da ono, nema nikakvog navijanja, nije toliko uzbudljivo boriti se tamo, iako su rasprodate hale, ali Kinezi su me totalno iznenadili, znači navijanje u to njihovoj, zaboravio sam kako se zove arena, je bilo neverovatno, jako uzbudljivo, jako dobre borbe su se dešavale to veče, tako da onako malo me, da kažem, prvi put kad sam napustio UFC me nekako bilo žao što više nisam deo te organizacije, ali kad se sve sabere, dosta sam zadovoljan u PFL organizaciji i željno iščekujem nastavak, to je početak druge sezone. Tvoj skor do sada je 16 pobjeda, 8 poraza i 2 nerešene, ako se ne varam. Da li si ti zadovoljan svojim dosadašnjim učinkom? Mislim da je to skroz ok učinak, ne mogu kažem da sam zadovoljan s rezultatima koje sam beležio posljednje 2 godine. Mislim da sam mogao i bolje, ali kad se sve sabere, zadovoljan sam gde se nalazim, zadovoljan sam onime što znam. Mislim da sam iz tih nekih loših partija u posljednje 2 godine izvukao neke lekcije koje ću pokušati u budućnosti da ispravim, pa ostaje da vidimo da li ću u tome i uspeti. Ti si neko ko je dosta onako mlad otišao iz zemlje. Da. Otišao si u Ameriku. Kako je izgledalo? Da li si ti planirao odmah da se tamo boriš i da li si odmah uspeo da sve to tamo organizuješ? Kako si se snašao kad si otišao u Ameriku? Eto, taj moj prvi odlazak u Ameriku se desio nakon ovde osvajanje tog reality programa koji se zvao Put ka vatrenom ringu. Da kažem, eto, imao sam sreću što je taj prvi odlazak moj u Ameriku bio na neki način organizovan, da kažem, polovično organizovan, jer sam znao da imam zakazanu borbu u Denveru, mislim da je bio 19. ili 20. avgust, a pre toga sam uz pomoć prijatelja iz Novog Sada, Nikole Rupića, koji je sarađivao sa nekim velikim MMA imenima u to vreme, borcima, da budem precizniji, sa Hektorom Lombardom, on mi je sredio da odem u American Top Team i da tamo odradim pripreme. Ja mislim da sam bio u American Top Teamu 3 ili 4 nedelje pred taj meč koji sam imao u Denveru, na vatrenom ringu. Taj meč je bio protiv američkog borca Jasona Lee-a. Ja sam to za taj meč saznao odmah nakon osvajanja reality programa Put ka vatrenom ringu i da kažem, počeo sam pripreme u Srbiji prvo, nakon toga posljednje 4 nedelje priprema sam odradio u American Top Teamu, eto što sam uspeo da dogovorim, organizujem uz pomoć prijatelja iz Novog Sada, tamo sam bio lepo prihvaćen u American Top Teamu kad sam došao, Hector Lombard, borac kog sam pomenuo,
on je, za ljude koje ne znaju puno o njemu, verujem da svi ljubitelji MMA koji iole prate znaće ko je Hector Lombard, jako veliko ime, Kubanac koji je, čak je, mislim da je bio osvajač olimpijske medalje u judovu, pre nego što je počeo se bavi sa MMA-om, veoma uspešan borac, on je u UFC-u trenutno, pre toga je bio Bellator šampion, dugi niz godina, on me je tamo prihvatio, pomogao mi da se snađem, da završim uspešno pripreme, otišao sam za Denver, odradio borbu, isto jako, jako dobro, pobedio sam nokautom u prvoj rundi, kada sam se posle toga vratio u American Top Team i pokazao kako se borba završila, oni su bili oduševljeni i pozvali su me da, to je dali su mi otvoreni poziv da se pridružim klubu i da potpišem ugovor za njih. Ja u tom trenutku nisam bio siguran da li to želim, a i u to vreme sam bio student u Novom Sadu na Prirodnom matematičkom fakultetu i rekao sam im da se vraćam za Srbiju, da vidim, odlučim šta ću sa školom, pa ću ih izvestiti o odluci koju sam doneo. I kada sam se vratio, krenuo na fakultet, shvatio sam nekako mi je bilo u tom trenutku da mi je bilo da donesem jako ozbiljnu odliku da li nastavim se bavim sportom i mislio sam mlad sam, trenutno to, želim to da se bavim, nemam fokus na predavanjima, non stop razmišljam kako bi u ovom trenutku mogao da budem u Americi, da treniram i da napredujem. Jednostavno nisam mogao da se skoncentrišem na predavanja, na učenje i odlučio sam da zamrznem godinu i kupim avionsku kartu i odem za Ameriku, što sam i uradio. Onda sam počeo tamo polako da eto, gradim svoj put i ja mislim da mi je trebalo, mislim, želja u tom trenutku mi je bila da budem prvi Srbin koji je stigao do UFC-a. I što se na kraju, u čemu sam na kraju i uspeo, jer sam prvi Srbin koji je odradio borbu u UFC-u. Za to mi je trebalo 3 godine. Radio sam razne poslove, bio sam i konobar, i kuvar, i moler, radio sam razne neke poslove, pored treninga da bi eto uspeo da izgradim svoj put i stignem do tamo. Nije bilo teško, nije bilo lako, ali sam uspeo i danas sam, eto, da kažem, veoma srećan i ponosan kada pogledam nazad na put koji sam prošao. Dakle, ti si otišao tamo s namerom da započneš svoju, kažemo, tu UFC karijeru, da. Ali nisi uspeo odmah da nađeš neke protivnike s kojima bi da, se borio. Da, mislim, taj... I morao si da radiš razne poslove koji da, su česti. Da, jer koji su česti. Ovaj, ja sam tada bio, da kažem, početnik, niko nije znao, imao sam određenih tek 5-6 borbi u MMA-u, nisam imao neko veliko ime, bilo je jako teško promoterima, ljudi koji rade promociju za borce iz American Top Teama, nije im bilo lako da mi nađu protivnike, pa sam se tu prva 2-3 meča vraćao i odradio sam u Srbiji za promociju Tesla Fighting Championship, to je mislim bilo 2015. ili 16. I onda kada sam se vratio za Ameriku, konačno sam, dobio prvu ponudu za meč ponovo u Denveru, otišao sam tamo, izgubio sam prvu borbu protiv Gilberta Smitha, jako teška i napeta borba, izgubio sam na dali podeljenu odluku sudija, ostavio sam jako dobar utisak pošto je taj borac bio jako iskusan, bio je veteran iz UFC-a i Bellatora. Dugo jako ti promoteri za organizaciju nisu dugo mogli da mu nađu protivnika, ja sam je prihvatio, došao, izgubio, ali pružio, da kažem, dobru partiju, dobar meč i tada sam upoznao trenere i neke borce iz tima u kom se sada nalazim, koji je lociran u Denveru, Elevation Fight Team. Oni su me pozvali da dođem kod njih i odradim sledeće pripreme tamo. Na šta sam posle razmišljanja od par nedelja, u stvari malo duže, trebalo mi mesec, dva da donesem odluku, posle neke male, nekih nesuglasica u American Top Team, odlučio sam da ipak odem u Colorado, u Denver i da pokušam da odradim pripreme tamo, što se kasnije pokazalo kao dobra odluka, jer sam, kada sam prešao da treniram sa Elevation Fight Teamom, pobedio 5
ide šest mečeva za redom. Taj niz me čak doveo i do UFC-a, tako da eto, sve, na kraju krajeva sve se završilo dobro po mene. Kaži našim gledaocima, većinom su to mladi ljudi, kakva je Amerika? Čarobna, fantastična, šalim se. Amerika je zemlja koja otvara puno mogućnosti. Što se tiče sporta kojim se ja bavim, generalno, trening centri su jednostavno bolje opremljeni i ljudi nekako posvećuju više pažnje tome, mnogo su više fokusirani na to, pošto nema, da kažem, ljudi koji odu tamo sa jednim ciljem. Ono, hoću da stignem ili u UFC ili u neku najprestižniju organizaciju i treniraju svaki dan više puta dnevno sa ciljem da stignu tamo. Neki rade, mislim, dosta ljudi koji, realno, koji nisu u UFC-u, ne mogu da priušte život samo od toga čime se bave. Znači, većina mojih drugova koji su u mom klubu ima recimo 30-40 boraca, a samo 7-8 može da priušti život od toga. Samo 7-8 njih je u Bellatoru ili UFC-u ili tako nekim organizacijama koji mogu da priušte dobre plate. Ostali borci voze taksi, rade na građevini, bilo kakve poslove, da bi mogli da priušte, mislim, sve je to, da kažem, izvodljivo, ukoliko neko to zaista želi. Ja hoću da poručim mladim ljudima koji su ovde, koji pošto pred svaku borbu ili posle svake borbe dobijem jako puno poruka od mladih ljudi koji me pitaju: ej, ja bih hteo da uspem u MMA-u, ali ne mogu da priuštim sebi da treniram 2-3 puta dnevno jer idem u školu, navode razne neke razloge, roditelji mi ne daju da treniram. To su sve, neću kažem bezvezni razlozi, ali to su rešivi. To su rešivi problemi kojima realno, ukoliko neko zaista žarko želi, može da se izbori. Meni u mom početku tata nije dozvoljavao da treniram MMA i čak kad sam krenuo da se bavim sa kickboksom, bilo je kao ili ćeš da pričaš sa mnom, ili ćeš da budeš borac. Ja ne želim da imam sina koji je, kako rekao, bitanga, koji se tuče. A kasnije kada sam mu pokazao koliko je taj sportski život i taj, da kažem, neki spartanski način života promenio moj život, moje ponašanje, ne samo odnos prema porodici i prijateljima, nego i prema školi. Ja sam pre nego što sam počeo se bavim sportom u srednjoj školi bio, mislim, ono, jedva prosečan đak. Ne znam li sam prolazio i vrlo, čak vrlo dobar je bilo za mene, nezamislivo u to vreme, jer jednostavno nisam bio fokusiran, radio sam razne neke stvari, nisam bio fokusiran na školu, ali kada sam počeo da treniram, to je bila prelazna tačka, jer ja posle srednje škole nisam upisao nikakav fakultet, bio sam ono u fazonu, naći ću neki posao, radit ću nešto, i onda kada sam krenuo da treniram, to mi nekako otvorilo oči i želeo sam jednostavno da se ne poboljšam samo u fizičkom smislu, da kao bolje izgledam, da treniram, da budem u formi, nego sam hteo da radim na sebi i u tom smislu edukacije i učenja. I prvu godinu kada sam upisao, pošto sam bio jako loš đak u srednjoj školi, prvu godinu sam upisao na samom finansiranju i prvu godinu sam očistio sa prosekom većim od 8,5 i onda sam drugu godinu se prebacio na budžet. I drugu i treću godinu sam jako bio, pokazao se kao jako dobar student i niko iz moje porodice nije mogao da veruje kako se sport odrazio na mene. Eto, i koliko je dobro uticao i pomogao mi da isteknem samopouzdanje u sebe, jer sam, da, mislim, kao srednjoškolac, sam bio neko ko nije imao mnogo samopouzdanja, nisam se nešto mnogo isticao ni u škole, ni van škole, i nekako sam onda uz taj sport stekao samopouzdanje kada sam video da mogu kao ja da izađem u taj neki ring i da pobedim protivnika ispred mene. Na prvom takmičenju, da li je bilo vojvođansko prvenstvo, u kickboksu sam pobedio dečka koji je bio šampion dve godine za redom pre toga, i to je meni nekako bilo kao wow, kao pa mogu ja razne stvari da radim, ne samo ovo. I eto, to mi je dalo samo upoznanje. Ljudi su počeli da mi nude poslove, počeo sam onda da radim
par nekih poslova u restoranima kao praksu, posle sam radio kao obezbeđenje u par nekih novosadskih klubova i to mi je, eto da kažem, baš promenilo drastično život i ljudi iz mog okruženja su to počeli da vide i da cene. I čak i onda moj tata, eto, koji je na početku bio protivnik mog bavljanja tim sportom, je shvatio koliko je to dobro za mene i prihvatio. I sad je neko ko je, da kažem, moj najveći fan, koji me prati na svim borbama, koji me vozi kada imam neke treninge, kada dođem u Srbiju, nemam prevoz, sačekuje me, vozi me na treninge, gleda treninge, da kažem, učestvuje, pomaže mi sa savetima, pošto se on nekad bavio judom i karateom. Tako da, eto, ljudi, deco, momci, nemojte da mislite da sam ja čim sam počeo da treniram, trenirao 3-5 puta dnevno, 10, mora da se počne od nečeg, od nekog početka, 3 treninga nedeljno, 2 treninga nedeljno, posle škole, pre škole, ako zaista to želite, naćete način. A kako se ti pripremaš za meč? Da li imaš neki ritual ono pred samu borbu? I imam gomilu nekih rituala. Moj trener voli da kaže da sam ja čovek od rituala, zato što od, ne znam, od obroka ujutru na dan meča do odlaska u crkvu ili nekih stvari koje ja radim. Mislim, ne samo na dan meča, kroz ceo trening kamp, kroz cele pripreme imam neke svoje male rituale, volim da odem na jogu bar jednom ili dva put nedeljno, što me nekako smiri i pomaže mi da budem, da kažem, u sadašnjem trenutku i da nisam previše već na meču, već na borbi, nego neko me to pomaže da budem skoncentrisan na napredak i na taj dan u kom se nalazim. Volim da idem u crkvu, volim da se pričestim obično vikend pred samu borbu, tako i imam dosta neke, volim da na alarmu koji me budi na dan borbe imam određenu pesmu koja ide i tako, eto, to su neke stvari koje me onako čine, ovo je dan za borbu, neko me čine uzbuđenim i probude me, da kažem, te leptiriće u stomaku koje me stvarno pomažu da budem skoncentrisan i da bolje odradim borbu. Znamo i kada su najave mečeva, onda se vrši merenje i tu dolazi nekad do nekih varnica između protivnika. Da li je to deo tog šoa ili jednostavno vi to radite da biste zaplašili zaista svog protivnika? Ja to nikad nisam radio, tako da nije pravo pitanje za mene. Ja imam veoma, da kažem, profesionalno odnos prema tome, nije mi nešto, niti ja se zastrašim kada to meni neki protivnik uradi, tako da ja ne pokušavam to da radim protivnicima. Nije mi to nešto što, da kažem, sam ikada radio, tako da ne mogu kažem da li ima nekih rezultata ili ne. Generalno na mene nikad nije imalo rezultata. Kada je protivnik pokušavao to da uradi meni, ali mislim da se to možda desilo samo jednom ili dva put, a sada da kažem imam skoro 30 mečeva, tako da ja nikad nisam imao tih problema, nikad nisam to radio da bi na neki način privukao pažnju ili da kažem da bi učinio borbu, merenje uzbudljivim. Više sam skoncentrisan na samu borbu i da kada dođe vreme da kažem, kada dođe vreme za borbu, da tada pokažem ono što znam, tako da mi to pre borbe, posle borbe nije nešto mnogo važno. A kada se nađeš u oktagonu, eto, ti i tvoj protivnik oči u oči, na početku, jel imaš taj adrenalin? Jel uopšte dobro da te vodi adrenalin ili moraš biti čiste glave? Jako dobro. U mom slučaju se pokazalo da mi mnogo više odgovara taj pritisak i kada sam nervozan, kada moram, nekako me taj adrenalin i ta, da kažem, blaga panika, to je moj trener voli da kaže izraz, blaga kontrolisana panika. Kada imaš taj strah, a kada znaš da ga kanališ u dobrom smeru, to onda može da bude jako dobro i konstruktivno, zato što
sam mnogo oprezniji u tim trenucijama. Rekao, kada sam počinjao, bilo je par borbi u kojima sam, da kažem, bio previše, glupo je reći, umišljen, ali kada sam imao previše samopouzdanja, kada sam mislio da ću lako savladati protivnika, i onda nekako sam bio mnogo... nisam jednostavno bio toliko oštar, nekako mi taj strah da neku dozu oštrine, imam brže reakcije, kao da su mi refleksi mnogo brži u tim trenucima, i eto, pokazalo se da kroz moje neko kasnije, kada lupam, izgubim ili pobedim, nebitno, kada analiziram borbu, shvatim da kao koliko sam danas bio uplašen, mislio sam da ću se bukvalno olakšati u gaće u samom oktagonu pred borbu, ali nekom je to mi pomoglo da neverovatno dobro odreagujem u momentima kada se meč lomi i kad bi eventualno mogao da budem ugrožen ili udaren, srušen, neko se pokazalo da imam da mi dosta pomaže, iako, eto, kažem, neki ljudi misle, to me par nekih momaka pitalo, kao da li imaš strah pred samu borbu, i preko sam im, strah je odlična stvar po meni. Par puta se dešavalo da sam, eto, previše opušten i onda izgledam nekako traljavo, previše opušteno i završim u lošoj situaciji na početku same borbe. Tako da volim da osjetim taj osjećaj, nekako to borbu čini mnogo posebno, ono, ceo taj ritual učini mnogo posebnijim i mnogo boljim. Na tebe to utiče tako što ti pojačava koncentraciju. Da. Da, dok neko se uspaniči, pa onda ne može da... Da, sve zavisi. Da se seti šta treba da uradi. Kod mene je taj strah, eto, da kažem, dobra stvar. Pomaže mi da mnogo bolje reagujem u nezgodnim situacijama i volim kada se tako osjećam. Mislim da ljudi, mladi borci koji imaju problema s time, misle da je to loša stvar. Po meni treba da uživate u tom osjećaju. Ne da uživate, ali samo da nađete način da ga iskoristite u dobru svrhu. I da ga iskontrolišu. Da. Na neki način. Da li ti se nekad desilo da taj strah, na primjer, koji osjetiš na početku, da, na primjer, osjetiš strah, onaj, onako, da kažemo, strah vezan za život. Da li se nekad uplašio da će te možda ubiti protivnik? Ne. Definitivno ne. Ne, imam strah od, naravno, od ishoda borbe, da li ću možda biti nokautiran, da li, mislim, normalne stvari koje prolaze, siguran sam, svakom borcu kroz glavu, ali baš generalno o smrti nikad nisam razmišljao. To bi baš onako... Kada me ljudi pitaju kako možeš da... Ja sam rekao, pa meni je taj izlazak u oktagon kao verovatno nekim ljudima koji rade u kancelariji, kada moraju da odrade neku prezentaciju pred mnogo ljudi, da, ne znam, pokažu kakav im je godišnji ishod, ne znam, budžeta za godinu, ili moraju da prezentuju svoju firmu, svoj... bilo kakav neko veće izlaganje, pošto, da kažem, ja se svaki dan borim, svaki dan imam, ne svaki dan, ali svaki drugi dan imam sparing i u džimu, i to mi je baš kao da idem kao neki ljudi imaju da idu u kancelariju na posao, pošto provedem dnevno 4, 5, 6 sati u džimu, u klubu, u teretani. Tako da kod mene je taj osjećaj totalno onako, totalno sam ravnodušan prema tome, ali kada idem na borbu, onda, da kažem, osjećam kao da, sad treba da uradim isto to, samo pred mnogo ljudi, i tada se javlja ta panika. Mislim da je to nešto što deli trening od same borbe. A ima i onih koji gledaju to pa pomisle da je moguće da neko bude ubijen u takvoj borbi. Koliko je to realno? Pa, mislim, glupo bi bilo kad bih rekao da je totalno nerealno. Ne znam, nisam upoznat sa podatkom da li se to ikada desilo, možda jeste, možda nije, ali ja nisam upoznat. Mogu da kažem što se tiče iz ličnog iskustva, što se tiče povreda u mom sportu, sad, evo, pošto sam trenutno sada... kuburim sa nekom povredom kolena i trenutno sam u procesu rehabilitacije na
novosadskom DIF-u, u grupi u kojoj sam ja, u toj grupi za rehabilitaciju, ima par momaka koji su fudbaleri, rukometaši, dve devojke koje su sa košarke, jedna sa odbojke, ima nas recimo desetak u grupi. Da ti momci, na primjer, momci sa rukometa imaju, ja mislim da su oni najispovređeniji sportisti ikada. Znači, momak koji je mlađi 5-6 godina od mene, već dva puta je operisao rame, jedno, drugo jednom, dve operacije na kolenima, oni su totalno svi ispovređivani. Ne znam da li je to zbog, da li je taj sport toliko grub ili način na koji oni treniraju, ali ovaj momak fudbaler, operacija na leđima, operacija na kolenu, ja eto, hvala Bogu, do sada, karijera mi, kao što si rekao, traje skoro deceniju, imao sam samo jednu operaciju na kolenu i to je bilo usred povrede na fudbalu. Rekreativno sam igrao fudbal sa drugovima i pao sam i ispao mi je meniskus i to sam morao da operišem. Da li je možda to zato što mnogo bolje radimo pripreme i dosta se fokusiramo na fizički aspekt i time, da kažem, preventujemo povrede usled jakih napora i borbi. Ne znam, nema neki, da kažem, podatak, naučni podatak o tome, ali mislim da je dosta siguran sport kada su neke povrede u pitanju, a mislim, ubistvo i smrt, smrtni ishodi pri mečevima, to nisam još uvek čuo da se dešavalo. Ovo ti je, dakle, s obzirom da nisi imao, kažeš, neke povrede, ovo ti je u stvari najgora povreda do sada. Pa, da, neki unutrašnji ligament, o čemu se radi? Da, povredio sam unutrašnji ligament, latinski, medijalni kolateralni ligament, koji kontroliše stabilnost kolena kada su bočne kretnje u pitanju. Povredio sam ga u poslednjim pripremama. I onda sam ga, da kažem, na meču još pogoršao povredu. Prvo mi je bila... Ti si imao meč sa povredom? Da si meč s povredom? Da, povredio sam se u toku priprema. Tada povreda nije bila toliko teška. Znači, ima tri stepena povrede. Meni je, kada sam se povredio u pripremama, bila povreda između prvog i drugog stepena. Znači, bila je, da kažem, eto, lakša povreda, ali nakon borbe, kada sam otišao i radio magnetnu rezonancu kolena, rekli su da mi je totalno sve pokidano. To je, znači, treća, da kažem, najgori stepen povrede. I dva meseca sam bio u Longeti. Sada sam, eto, u procesu još uvek oporavka i rehabilitacije. Ceo proces traje već, evo, tri meseca i dve nedelje, tako da to je najduži period da sam, eto, van treninga i van takmičenja. Da li možda planiraš da pokušaš da se vratiš u UFC jednog dana? Da li imaš neki krajni cilj u karijeri? Pa, možda. Mislim, cilj mi je, što se UFC-a tiče, sada trenutno još uvek, koliko znam, koliko sam upoznat sa detaljima tog mog ugovora sa PFL-om, to sam tek nedavno saznao u razgovoru s mojim menadžerom, da ukoliko stignem do polufinala, a stigao sam do polufinala, da mi se automatski ugovor produžuje na još jednu sezonu, tako da bi trebalo da se još jednu sezonu takmičim za PFL. Nakon toga, ili ako to eventualno ne prođe kako piše u ugovoru, mislim da ću pokušati da dođem još jednom do UFC-a, pošto još uvek imam tu neku vatru u meni koja, još uvek imam želju da odradim još par velikih borbi protiv poznatih boraca. Ne kažem da to nije moguće u nekim drugim organizacijama, ali jednostavno, već sam jednom bio u tom UFC-u i osetio tu vatru i to uzbuđenje koje se može osetiti na njihovim događajima, tako da bih voleo da osetim još par puta taj osjećaj u životu, ali, da kažem, sve zavisi, eto, i kako će se povreda na kraju sanirati i da li ću produžiti ugovor sa PFL-om. Trenutno sam, eto, da kažem, ne volim da planiram nešto mnogo unapred, trenutno sam sada fokusiran na povredu koju imam, da želim što pre da je saniram, da se vratim treninzima, pošto mi nedostaju jako, a kada uđem u pripreme i kada budem bio
u, da kažem, dobroj formi, onda ću početi da, malo više da razmišljam i o planu za budućnost. Imao si neke nerešene mečeve, imao si neke poraze koje su sudije donele. Koliko je moguće da sudije, na primjer, nameste neki meč? Pa ja ne verujem u to nameštenje, pravo. I te mečeve koje kažu kao poklale su te sudije, ja u to ne verujem. Ne verujem u našu politiku, igrali smo dobro, zajebana sudija. Ja mislim da ukoliko je neko dobar i dominantan, ne postoji niko ko može da te ošteti. I u tim mečevima, koji su, da kažem, bili veoma blizu, mogli da odu i na moju, na protivničku stranu, mislim da ja nisam, da sam ja jednostavno bio razlog zašto nije bila dominantnija borba i ja sam trebao da ostavim. Mislim, kada se borim sa momkom u Australiji, sa momkom koji je Australijanac, na njegovom terenu, to svako zna da mora da se ostavi, ja moram da ostavim jači utisak i moram da izdominiram borbu ili da pokušam da je završim. Ja to nisam uradio, borba je bila veoma blizu i može da ode, neki kažu, a pokraden si, a opet možda su dali meni odluku, možda bi rekli, pa mogla je da ode i na njegovu. Tako da, kada je borba tako blizu, ne mogu da se žalim zbog rezultata, jednostavno preuzivam totalno krivicu na moj račun i uopšte se, nikad se nisam nešto žalio na sudijsku odluku. Ne verujem ni u nameštanje borbi, jer eto, borio sam se 6 puta u UFC-u, nikad mi nije bilo ponuđeno kao da nešto odglumim ili da predam, da ili da ja kao, ne znam, nekog drugog završim, tako da jednostavno ne verujem u to. A da li si nekad sumnjao u svog protivnika da je možda dopingovan? Pa, ne bavim se time, postoji telo, postoji organizacija koja se time bavi, što se UFC-a tiče, organizacija se zove USADA, Američka antidoping agencija, koja testira borce od 0 do 24, 365 dana u godini. Mene su, dolazili su mi u kuću u 4 ujutru, ne znam, u 6, dolazili su mi kući, dolazili su mi u teretanu, dolazili su mi, čak bili dok sam bio na odmoru jednom, isto tako i mojim drugovima koji su Amerikanci, koji samo su... Samo se pojave. Da, samo bukvalno smo u 4 ujutru, neko mi zvoni na vrata, šta se sad dešava, ili gori kuća, ode mi kao momak, test. I bukvalno kada te oni pronađu, i ne samo u stvari da pronađu, nemaju oni problem sa pronalaženjem, zato što je svaki borac koji kada potpiše ugovor sa UFC-om, potpisuje i dokument kojim se obavezuje da, znači, 365 dana u godini obaveštava USADA, to jest tu agenciju, o svom kretanju. Svaka 3 meseca, svako tromeseče postoji, znači, neki kalendar, raspored gde on daje kao otprilike raspored svojih kretanja, treninga, da bi oni eventualno mogli da dođu i na trening, ako u to neko vreme borac nije kod kuće. Ali za sve borce znam, čak i moje timske kolege koje su Amerikanci, koji su, jedan od mojih kolega, Neil Magnion, je u najboljih 10 UFC-u u welter kategoriji. Njega su dolazili u klub, vadili mu krv ispred svih nas, vodili ga u WC gde znam da mora da napuni tu neku bočicu sa urinom, tako da mislim da jednostavno to me ne brine. Neki kažu možda ovi šampioni imaju drugačiji pristup, možda oni mogu da se izvuku, ja to ne znam i to me ne brine. Stvari koje nisu u mojoj moći me ne brinu, tako da ja sam fokusiran na svoj rad i napredak, oni me ne zanimaju. A da li misliš da neko može da savlada, na primer, Tyrona Woodleya? Pa, može sigurno, mislim, niko nije nepobediv, nijen čovjek na svetu nije nepobediv, tako da mislim da definitivno neko može da ga savlada, ali vidjet ćemo ko će, jer još uvek ne znam da li je potvrđen meč i protiv koga će raditi svoju sledeću borbu. U poslednjoj borbi koju je radio protiv Derena Tila, koji je mene pobedio, je pokazao da je i dalje čvrsto stoji na prestolu welter kategorije.
gde je neporaženog momka u 16 ili 17 borbi pobedio nokautom u drugoj rundi, tako da mislim da još uvek možemo da očekujemo par dobrih borbi od njega. On je već, da kažem, bliže se 40-im godinama, mislim da ne planira da se još nešto dugo bavi tim sportom, ali mislim da sigurno još može da radi par dobrih borbi u UFC-u. Da li je možda po tebi on najbolji svih vremena ili ima neko drugi? Ko je tebi najbolji? Nije. Po meni, što se tiče moje kategorije, mislim da je George St. Pierre definitivno najbolji borac svih vremena. A šta misliš o ovoj borbi koju su imali Habib i McGregor? Pa... Da li bi volao da vidiš rematch možda? Sada u ovom trenutku ne bi, zato što mislim da je Habib demonstrirao brutalnu dominaciju. Mislim da u ovom trenutku Conor ne zaslužuje priliku za... ne zaslužuje sigurno, ali mislim da ne bi bilo ni pametno ni dobro za njega da žuri ka tom, ka tom rimeču. Mislim da bi trebao da odradi par borbi, da dokaže sebi, da povrati samopouzdanje, pošto ja da sam na njegovom mestu ne verujem da bi imao samopouzdanja da odem tako lako i izdominiram borbu. Znam da on, svi pričaju to, njemu čak i njegov trener, John, koji kaže da je on jednostavno frik kada su te stvari u pitanju i da očajnički želi taj da se revanšira Habibu. Da li će to biti dobro i pametno i da li će mu UFC dozvoliti, to ćemo još vidjeti, ali po meni ne zaslužuje. Mislim da je Habib apsolutno... ja sam, da kažem, veliki fan McGregora kada je njegov stil borbe u pitanju, pošto je isto kontraš kao ja. Mislim da je pokazao brutalnu dominaciju nad nekim drugim borcima sa tim svojim udaračkim stilom, sa levicom koju ima mnogo preciznu i nokautirao je mnoge ljude sa tim udarcem. Volim taj stil, ali njegovo ponašanje van kaveza, van borilišta ne uvažavam i ne volim. Nisam veliki ljubitelj toga. Mislim da ga je Habib na neki način ućutkao, to jest bar za sada ga je ućutkao. Mislim da je malo prizemniji nakon te borbe, pošto se više ne pojavljuje toliko u medijima sa svojim čuvenim trash talkom. Volao bi da izvuče iz ovog poraza lekciju i da se, da kažem, posveti više napretku u treningu i samim performansom na borilištu, da ne pokušava toliko da pravi cirkus van ringa. A šta misliš o Mirku Filipoviću, o Krokapu? Pa, mislim, šta reći o Mirku, legenda ovog sporta na našim prostorima, čovek koji je osvojio Pride, odradio jednu od najboljih borbi svih vremena po meni protiv Fedora Emelianenka u Pride-u. Isto prvi čovek sa ovih prostora koji je došao do UFC-a, nije imao nešto sjajne rezultate u UFC-u, ali opet mislim da se borio protiv jako velikih imena i radio mečeve u kojima je čak, mislim, mnogo i mnogo slavnije da završi. Čovek koji se i dalje bori, iako ima 43 ili 44 godine, tako da Mirko, svaka čast, legenda, mislim, veliki uzor. Meni na početku moje karijere obožavao sam da gledam njegove mečeve i highlightove. Pobedio mnogo, mnogo velika imena, u neki od najvećih imena u ovom sportu, tako da jako velik respekt i jako veliki fan Mirka. A njegov učenik Darko Stošić, njega si već pominjao? Pa, pomenuo sam ga, da, mislim, Darko je... Da li on možda nadmaši Mirka? Pa, mislim, to je jedino da sačekamo da vidimo. Ja sad... Mislim da Darko ima sve predispozicije da bude veliki borac i šampion. Da li će u tome uspeti, ne znam. Evo sada znam da je trebao da se bori sada, da li u februaru ili martu, protiv Rusa. I čuo sam da je ta borba odložena jer je povređen. Mislim,
životni vek borca i uspešnost karijere zavisi u mnogome i od povreda i od tako nekih, da kažem, nus faktora. Ja mu želim želim da nadmašim Mirka, ako je to eto moguće, da ga posluži sreća i da što pre sanira povredu, da li će tome uspeti, da li će nadmašiti rezultate svog eto mentora, trenera Mirka, to ćemo videti. Interesuje me, s obzirom da su bili naši gosti i pominjali su te, pa me zanima šta misliš o Dušanu Đakiću i o Vasi Bakočeviću? Pa mislim da su ljudi koji su stekli velika imena u ovom sportu na ovim prostorima, definitivno ne za džabe, mislim nije to niko poklonio. Nisam pratio njihove mečeve u poslednjih par godina, ja sam nekada trenirao s njima. Bili su tada, u to vreme kada sam ja trenirao s njima, bili su dobri borci, nisam se nikad s njima nešto pretrenuo družio van treninga, tako da ne bih mogao da kažem šta generalno mislim o njima kao ljudima, ali ja s njima nemam nikakav problem. Ne znam da li se još uvek bave sportom, znam da je Vaso u Bellatoru, što je jako velika svetska organizacija. Tako da, ne znam, da kažem, ne zanimam se previše, nisam previše upoznat u njihovu karijeru i ne znam koliko se često bave i koliko su posvećeni sportu, ali sa ovih prostora su momci, ako se takmiče internacionalno, ja im želim da što bolje predstavljaju našu zemlju, Vaso Crnu Goru. Ja imam jako, jako puno prijatelja u Crnoj Gori i jako volim tu zemlju, tako da voleo bih da i on svoju zemlju predstavlja na što bolji način. Dušan Đakić, ovaj grad i našu zemlju Srbiju, tako da želim svu sreću u karijeri, ne znam za ostalo. Zato što je Đakić je govorio da te ceni kao borca, ali te ne ceni kao čoveka, a Vaso je rekao da nije ni čuo za tebe. Ja ne znam, mislim, ne znam šta bih mogao da kažem na to. Đakić inače sad ima oproštajni meč u martu. A, to nisam eto znao. Mislim, ili se zna protiv koga ili protiv koga će raditi oproštajnu borbu. Pa najavio je na Instagramu, da. Aha, da, ne znam, nisam čuo za to. Video sam na Instagram profilu mog prijatelja Steve Tuovića, koji sada otvara klub na Novom Beogradu ili u Zemunu, da će Dušan Đakić tamo biti trener. Mislim da je on neko koji ima jako puno iskustva i ko može dosta znanja da prenese mladim borcima. Mislim da je to jako dobra stvar, gledajući na nove generacije koje dolaze. Ja stvarno mislim, verujem u naše momke, u nadolazeće generacije, mislim da možemo da budemo mnogo uspešniji u ovom sportu. Eto, kada taj mali Dagestan koji je, ja mislim da nema ni milion stanovnika, imaju sada, da kažem, totalnu dominaciju u UFC-u i po ostalim svetskim organizacijama, samo i jedino iz razloga jer su jako, da kažem, ujedinjeni. Drže se zajedno gde god da se pojave, čak i borci koji treniraju po različitim klubovima. Na primjer, Abu Bakar, momak s kojim sam se borio, koji je brat od strica, to jest rođak od Khabiba Nurmagomedova, trenira u Kaliforniji. Druga ekipa momaka trenira u American Top Teamu. Oni se na svakom događaju gde se skupe drže zajedno, treniraju zajedno svaki dan. Pošto u hotelu u kom boravimo, na primjer na i UFC-u i bilo kom klubu, svaki ugao, plavi, crveni, ima svoju ima sobu gde trenira. To je tu kao konferencijsku salu gde je postavljena strunjača gde može da se trenira. Ja sam jednom slučajno ušao u protivničku salu i zatekao tamo njih
20 što boraca, što trenera, što njihovih trening partnera koji svi tu dolaze i oni u te nedelje treninga treniraju kao bukvalno kao da nema borbe, treniraju, rade sparinge, rade rvanje, rade džiu-džicu, oni se drže zajedno i pomažu jednim drugima, a kod nas, eto, da kažem, kada se vratim, slika koju vidim trenutno na našoj MMA sceni, da se klubovi ne drže zajedno, ne treniraju nešto mnogo, ne razmenjuju znanja između klubova, nemaju zajedničke treninge. Kada sam pre par godina bio eto u Poljskoj na pripremama mesec dana, oni dali dva put godišnje rade trening kampove, to je sparing kampove, gde par trenera iz, da kažem, iz tog nekog MMA kruga skupe se na jednom mestu. Tada kada sam ja bio, oni su bili zakupili olimpijski centar u Valču, negde u Poljskoj, sad ne znam ja gde se tačno nalazi, ja mislim negde u centralnoj Poljskoj, zakupili su ceo olimpijski centar gde strunjača za trening kao fudbalski teren. I bilo je otprilike 60 boraca iz svih kategorija, iz pet različitih klubova. I oni se skupe i cele nedelje sparinguju dva puta dnevno. To jest pre podne su MMA sparinzi, uveče su sparinzi u jiu-jitsu ili MMA sparinzi sa malim rukavicama. I posle tih nedelju dana provedenih tamo, ja sam stvarno shvatio zašto su oni toliko dobri i čvrsti. Tada, pred te pripreme, sam imao meč u Poljskoj protiv Kristofa Jotka, koji sam izgubio isto podeljenom odlikom sudija, koji je bio baš, da kažem, težak i napet meč. Nije mi bilo jasno, to mi je bila prva borba protiv poljskog borca i, da kažem, možda najteži meč u mojoj karijeri do tada. Nije mi bilo jasno zašto i kako su toliko čvrsti momci. Onda kada sam otišao tamo, kada sam vidio da oni nedelju dana, svaki dan sparingu, i to je, mislim, 60 ljudi, borci različitih profila, različitih građa, visina, težina, oni tu skupe jako puno iskustva, a to kod nas niko, na primjer, ne radi. Kod nas svaki klub vodi svoju politiku. Mislim da je to jedan od, da kažem, sfera u kojoj mi kao nacija možemo da napredujemo u ovom sportu. Kada bi klubovi između sebe malo bolje komunicirali, kada bi postavili bolju komunikaciju, kada bi razmenjivali znanje, bar jednom mesečno ili jednom u godinu dana se skupili da sparinguju zajedno par klubova, mislim da bi to donelo mnogo bolje rezultate na internacionalnom planu. Ali opet sve zavisi i od boraca i od trenera, vlasnika klubova, da li im je cilj da njihovi borci budu prvaci države ili da budu najbolji u regionu ili da budu dobri na svetskoj sceni. Mislim da smo mi, da nemamo previše ambicija za neku veliku sliku na svetskoj sceni, nego se previše zamaramo time ko je bolji u Beogradu, ko je bolji u delu države, u Vojvodini ili Srbiji. Mislim da bi trebalo i da gledamo na neku, da gledamo neku malo širu sliku i da ljudi kod nas otvore um i prihvate da smo jako dobra i talentovana nacija, ali da nam treba rad, mnogo rada, i da treba da se ujedinimo, jer samo zajedno, mislim, eto, to neki ljudi kažu u inostranstvu da nam je najveća kletva to, samo sloga Srbina spašava, a slog je nigde između nas. Tako da mislim da ljudi treba malo se zapitaju i da porade na tome, na toj zajednici, na tom ujedinjenju, ne samo da gledaju svoje lične interese ili interese kluba, ili da kažem nacionalni interes, treba da gledaju malo internacionalnu, da reprezentujemo Srbiju na bolji način, ne samo određeni klub ili grad. Zanimljiv je taj Dagestan koji si pomenuo, dakle, mala republika u sastavu Ruske federacije, milion stanovnika, sve se vrti oko Mahačkale, probali su i sa onim fudbalskim klubom, Anžijem, isto nešto da urade, gde su
mnogo para uložili. Da, ali, ne znam ali ništa, to je kratko trajalo. Ne znam ništa o tome, znam samo da su što se tiče borilačkih veština neverovatni, da na njihovom državnom nivou što se tiče Rusije da beleže neverovatne rezultate, da njihovi rvači uglavnom predstavljaju Rusiju na olimpijadi i na tim svetskim takmičenjima, prvenstvima, tako da mislim da sigurno se ta eto njihova sloga u tom jednom malom Dagestanu odražava na celu Rusiju koja je veličine celog kontinenta i koja je najveća zemlja na planeti. A šta misliš o Veljku Ražnatoviću i njegovim mečevima? Neki tvrde da je to isforsirana priča. Kako tebi to izgleda? Ja pravo da vam kažem, nisam video ni jedan njegov meč. Čuo sam da je do sada odradio, neko mi nedavno pomenuo da li sam gledao njegove boks mečeve. Nisam, znam da je pre par godina, dok sam još uvijek bio u Srbiji, da je on radio neke treninge sa Dušanom Đakićem, da mu je on bio kickboks trener, sada sam čuo da se prebacio na boks i da ima par pobjeda kojih je zabeležio da li u Jagodini ili ovde u Beogradu, da je radio na ovde na našem, u našoj zemlji, da je odradio par mečeva. Eto, nisam imao šansu da ih pogledam, pa ne znam ništa ni o tom podatku, ne bih mogao da komentarišem da li su nameštene borbe ili da li iscenirano. Tako da, eto, stvarno nemam podatke o tome, tako da ne bih želeo ni da komentarišem ništa. A da li si čuo za MMA borca iz Hrvatske, za Damira Tovarića? Ne. Zato što se njegovo ime pominje, pre godinu dana otprilike je bio jedan sukob na južnoj tribini Partizanovog stadiona i on je navodno učestvovao u svemu tome. Kako inače komentarišeš to kada neko, na primjer, svoje veštine koristi van oktagona? Pa, mislim, ja to nikada nisam radio. Ne znam da li sam se i jednom potukao van kluba od kada sam počeo da se profesionalno borim, takmičim. Tako da, ja to ne radim. Eto, mislim, iz čistog razloga što posle par treninga dnevno koje odradim, stvarno mi ne pada na pamet da izađem na ulicu i da se sad bijem, ne znam, možda neko, ukoliko je prisiljen da uđe u fizički obračun, mislim da je to totalno okej. Ako neko mora da iskoristi svoje, da kažem, veštine i fizičke sposobnosti da se odbrani ukoliko je napadnut na ulici, što se dešava, mislim, svuda u svetu i dan danas. Evo, nedavno je jedna devojka koja je MMA borac iz Brazila, mislim da čak se bori u UFC-u, neko je pokušao u Brazilu na ulici da joj otme telefon i ona je na kraju... Da, ima taj snimak. Da. Mislim, nije bukvalno ubila momka, ali je, znači, kao... dečko izgleda kao muva kada je neko muvalicom zalepi za zid. Izgleda kao da ga je auto udario. Tako da, eto, mislim, dešavaju se takve stvari u tim slučajima, mislim da je totalno okej, a sada da neko kao ide na tribinu da se tuče, čuo sam neku priču o tome da su neki momci iz Hrvatske bili plaćeni da uđu na tribinu, da zauzmu tribinu i da su neslavno prošli, mislim da je to apsurdna ideja i ja lično ne bi učestvovao u tome, za nekog drugog ne znam, ali eto, ako si me pitao za moje mišljenje, to nije previše pametno što se u slučaju ovih momaka i pokazalo. A da li mladi ljudi koji žele da se ostvare u MMA mogu da se edukuju tako da ne zloupotrebljavaju te svoje veštine van? To opet sve zavisi od njihovih trenera, kako ih treneri vaspitaju. Moj prvi trener u judou, Tanja, naučila i jako sam joj zahvalan zbog toga, zato što sam jednom, kada sam počeo sam trenirati judo kada sam imao recimo 11 godina, do neke 14. godine, do srednje škole sam trenirao judo, i jednom se desila situacija
izbila neka mala tuča na treningu, neki, da kažem, trening borba je eskalirala i prešla u razmenu, da kažem, u pesničenje. Kada je ona prekinula totalno trening i donela knjigu, da kažem, pravila, filozofiju judoa, gde nam je bukvalno održala lekciju, sat i nešto vremena smo imali priču i gde nas je, da kažem, imao sam sreću da imam tako fantastičnu ženu koja nam je objasnila šta je suština, da se tu sve bukvalno zasniva na poštovanju, na nekom kodeksu časti. Ja sam od tada, od tog trenutka, počeo to da gledam tako i mogu da kažem da stvarno, mislim, koliko sam ja sada, koliko me sećanje dobro služi, mislim da nikad nisam zloupotrebio veštine koje sam stekao učeći u klubu, van kluba na ulici, a sada neki drugi momci možda su imali drugačije iskustva. Ja sam, eto da kažem, zahvalan što sam imao sreću da upoznam takvog trenera u ranom dobu svoje karijere i da naučim da to nije dobro raditi i da to, da postoji ta neki kodeks časti koji nas obavezuje kada krenemo da se bavimo tom veštinom, da tu veštinu ne zloupotrebljavamo u lošu svrhu, nego eventualno u samoodbrani. Tako da, eto, mislim da se sve zavisi od toga koliko naši treneri, to jest ljudi koji obučavaju decu borilačke veštine, nastoje da to svojim učenicima i objasne i da im predstave veštinu na taj način, tako da oni u budućem znaju da veštinu čuvaju za klub, za takmičenja, za strunjaču, ne za ulicu. A koliko su ljudi ovde agresivni u odnosu na Ameriku? Ti si veoma merodavan da to proceniš, s obzirom da si i tamo i da dolaziš ovde, da znaš kakav je već tamo mentalitet. Koliko smo mi, ajde da kažemo, kada nas pogrdno nazivaju Balkanci? Mislim, mogu da kažem da je činjenica da sve to ovde te ulične tuče, kafanske tuče ili tuče po klubovima dešavaju češće i da su malo brutalnije nego u inostranstvu. U inostranstvu, zašto, na primjer, u Americi se dešava da dođe do eventualno neke kao, do nekog gurkanja u klubovima, da oni vređaju jedni druge, ali se u jako malo slučajeva to završi brutalnom tučom. Viđao sam u par nekih situacija da se u američkim klubovima dese tuče u kojima moraju obezbeđenje da uleti, ali tamo je taj, da kažem, sigurnosni moment sa kamerama, sa policijom na nekom mnogo višem nivou i tuče se ne dešavaju toliko često. Kod nas, mislim, ne mogu kažem da smo preterano agresivni ljudi, pričaju ljudi svašta o nama kao ljudima sa Balkana, ali eto, ja sam imao prilike da dovedem svoje trenere i svog menadžera i neke prijatelje iz Amerike da dođu ovde u posetu. I oni su apsolutno bili oduševljeni gostoprimstvom. Mislim da smo, mislim da se ta agresija dešava kao neka doza strasti koju mi imamo. Mi smo jednostavno strastven narod. Mislim da smo, jednostavno, kada šta god, koje god emocije bile u pitanju, da smo jednostavno mnogo vatreniji. Kada tugujemo, mi ga baš tugujemo. Kada slavimo i lome se čaše i pršti na sve strane, jednostavno smo strastve narodi, volimo da u svemu malo preteramo. Ali mislim da to nije loše. Naprimer, eto, kada je gostoprimstvo u pitanju, znam da su svi moji prijatelji bili kao, jedva čekam da se vratim u Srbiju, toliko topli ljudi, toliko prijatni. Eto, mislim, oni nisu imali prilike da vide tu neku našu negativnu stranu, ali mislim da imamo čime da se ponosimo, da imamo tu neku lepu i dobru stranu i da su kod nas ljudi veoma emotivni i srdačni i mislim da je to nešto čime treba da se ponosimo. Ali tamo se vidi, na primjer, ako dođe do tuče,
kamere i tako dalje, ti se ne možeš izvući ako dođe policija. Sad, ja ne znam, nikad se nisam potukao tamo, pa ne znam. Ovde možeš da se potučeš i na ulici i da dođe policija i da ne dobiješ nikakvu, kažemo, prijavu. Pa može i tamo, mislim, dešavalo mi se jednom, na primjer, mi se desio da me zaustavio. Čuo sam da kao ista priča, kao što sad pričamo za ulicu, za saobraćaj sam čuo, ono kao tamo kad te uhvati policija, nemaš šanse da se izvučeš. U saobraćaju. Odmah će te kazniti. Jedno mi se desilo da sam prošao kroz stop znak i da me zaustavila policija i kao momak, da li znaš šta si sada uradio, sam rekao da nisam... To jest, nisam kao proleteo kroz stop znak, ali nisam došao na, nisam se potpuno zaustavio, kad sam samo usporio, vidio nema nikog i prošao, i oni su to videli, zaustavili su me, i ništa, rekao mi je čovjek, vidim da nisi napravio do sada nijedan prekršaj, i neću ti sad davati kaznu, možeš da ideš, i jednom sam bio zaustavljen, kada sam se vraćao sa večere sa trenerima, popio sam bio jednu ili dve čaše vina, znači, ne podržavam, da ljudi voze dok piju, ali ja sam popio, ja mislim, jednu čašu vina, samo da nazdravim, posle neke borbe smo izašli na večeru i kao da popijemo jednu čašu vina, u toku nedelje, ja sam se vraćao kući, zaustavila me policija, ja gledam si, momak, da li si kasno, da li si izlazi, da li si pio, ja sam rekao da, bio sam na večeri sa trenerima, bavim se sportom, popio sam jednu čašu vina, kao jesi siguran, da li kao treba da proveram, da nemaš kao dosta alkohola u krvi, ja sam rekao siguran sam, nemam razloga da vas lažem, i oni su rekli ok, nastavi, samo vozi lagano do kuće, jedu, tako da sam dva puta bio u situaciji da eto sam mogao da budem kažnjen i to se nije desilo. Za tuču ne mogu da kažem jer nikad nisam bio u situaciji da budem kao u nekoj uličnoj tuči u Americi, ali sam siguran da i tamo postoji načina da se ljudi izvuku i da ne budu kažnjeni ili zabeleženi. Da, znamo primer, mislim da je Mike Tyson, čini mi se, valjda i ubio dvoje ili tako nešto, pa to ne znam. U saobraćaju, pa da na kraju ne uspeo znam. Da... Nije, ako si aludirao na to, da li je kao kod njih sve... kao u ovim filmovima i tim serijama, kako se zove CSI, kako sve zločine i sve se detektuje kamerama, kako ne, ja mislim da to nije istina. Jedna dlaka rešava slučaj da, i tako ne, dalje. Da, ne, eto, ja sam imao situaciju sada u oktobru, udario me auto na ulici. I ja sam uspeo da slikam tablicu i pokažem policiji i... dva meseca nakon toga, iako sam dao tablicu, nije pronađen, imam, pošto, mislim, treniram borilačke veštine u svom klubu, u mom klubu ima 3 ili 4 čoveka koji su policajci i pitao sam ih, rekao, da li je moguće da čovjek nije pronađen, kaže da, oni u principu ne troše previše vremena na traženje, oni samo ubace broj tablica u sistem i njihovi auti imaju... Ne svi, ali velika većina njihovih kao saobraćajnih kola imaju kameru koja, ukoliko se recimo voze ulicama, prolaze pored kola i ta kamera na brzinu skenira tablice. I ukoliko auto ima neplaćenu kaznu ili neki prekršaj je napravljen sa tim autom, oni zaustave taj auto. Ali kaže, to se ne dešava svaki dan. Tako da kaže, nekad se dešavao da ljudi prođu kroz crveno, na primjer imaju kaznu i po 2 godine ih ne zaustavi policija, ali kad tad jednom budu zaustavljeni. Ili ako ih, na primjer, zaustave zato što su, ono, dođe neko da napiše kaznu jer su parkirali na pogrešno mesto i onda provere tablicu, onda kao, ovaj auto je napravljen neki prekršaj s njime, onda sačekaju da se vrati vlasnik i eventualno ga uhapse ili mu naplate kaznu, šta već. Ali nije sve sajber kao što je u hollywoodskim filmovima i na televiziji. A da li si primetio da su ovde teretane pune, da zaista ima puno ljudi koji treniraju? Pa nisam... dve teretane, dva kluba u kojima sam do sada bio je kickboks i boks klub u Veterniku krajem Novog Sada.
Warrior Gym, u koji idem da radim boks kada imam vremena, pošto ne mogu ni nešto mnogo da se krećem zbog povreda koje imam, mogu eventualno da radim boks, da malo udaram džak i fokusere, i tamo sam primetio da, pošto sam u istom tom klubu počeo da treniram pre 10 godina, video sam da je mnogo popularniji sport i da mnogo više klinaca dolazi, da je mnogo posećeniji, da su treninzi mnogo više posećeniji nego kada sam ja trenirao. Teretana u Novom Sadu u kojoj idem da radim snagu, sam isto primetio da ima dosta članova, ali što nije neobičajeno, mislim, i ranije sam dolazio u tu teretanu i isto je bila dosta posećena, tako da nisam primetio neku preteranu ekspanziju, ali bi Ako mi ti kažeš da je to slučaj, to bi, ono, dosta mi je drago to da čujem, zato što mislim da smo, eto da kažem, jedan od razloga zbog kojeg sam dobio svoj nadimak je bilo da su kao, da li su svi Evropljani tako građeni, kao jednostavno imaš impresivnu građu, Amerikanac ima dosta koji su onako malo gojazniji kao klinci, zato što ne treniraju puno, te kasnije kada postanu tinejdžeri ili da kažem mlađi adolescentni počinju da se bave sobom i treniraju, i onda ne izgledaju toliko fizički predodređeni za sport. Mislim da se kod nas, bar kada sam ja odrastao, mi smo kao klinci bili dosta, imali smo taj takmičarski duh da kao skupimo se u kraju, pa radimo zgibove, ko može više zgibova da uradi, ili jedan dan, kao i da vidimo ko može više sklekova, pa smo kao klinci non stop kući trenirali svako jutro, svako veče, da bi, ako se zadesi neko tako takmičenje u kraju, mogli da eventualno se pokažemo starijima ili devojkama kako smo, mislim, kako smo jaki, kako dobro izgledamo. Tako da mislim da to uopšte nije loše, da mladi treniraju, da idu u teretanu, da lepo izgledaju, čime god da se bave, da li sportom, da li nekim drugim poslom, mislim da je to skroz dobro. Pomenuo si jedan razloga, dakle, odlaska u teretanu, čak mnogim klincima je možda i češće razlog da bi bili u društvu, kažemo, primećeniji. Baš to što ide u teretanu, da ih primete devojke i tako dalje. Pa, mislim da je to skroz okej način. Mislim, ako pogledate životinje, isto tako funkcionišu. Pošto sam od pre par godina krenuo da se bavim lovom sa lukom i strelom, počeo sam više zbog rekreacije, zato što volim da provodim vreme u planinama. Video sam u par nekih navrata da se životinje skupe na livadi bukvalno u krug i da se bore, i životinja koja, da kažem, pobedi tu neku borbu, onda može da se pari. Kao što teorija evolucije kaže, samo će najjači opstati. Tako da to se, eto, na neki način prenosi i na nas ljude. Svi hoće da izgledaju lepo, svi hoće da, ne svi, ali dosta mladih hoće da izgleda lepo, da bi mogli da impresioniraju devojke, što mislim da je i okej. U isto vreme rade na svojoj genetici, steču neke dobre navike. Čak i moj profesor, jedan sa fakulteta, je govorio, koji je čovjek bio akademik, jedan od osnivača departmana na kom sam ja bio, na departmanu za geografiju, turizam i hotelijerstvo, rekao mi je da on da misli da fizički rad pomaže umnom radu, da on uvek kada je učio po 7-8 sati za neke ispite, da je svakih par sata pravio pauzu, da odradi par serija zgibova ili sklekova, i da mu je to pomagalo da se ono ne uspava, da mu telo bude budno, da bi mu i um bio budniji, da bi mogao bolje da pamti i da bi mogao bolje da uči, tako da mislim da je to skroz okej. A da li, na primjer, si ti primetio kao MMA borac da vas devojke favorizuju, da su ti momci, onako, da kažemo, najtraženiji kod devojaka? Ja nisam stekao taj utisak. Ne, mislim... Jesu jurile tebe devojke? Kao ne. MMA borca? Mislim, bilo bi jako glupo da ja kažem kao jest, da jure me devojke, ne. Mislim, da... Pa dobro, ali kad se upoznate pa kažeš, na primjer, ja sam MMA borac. Pa ja nikad... Da li misliš da ima razlike? Pa,
Ima, ali zavisi kako na koga. Mislim, imaju devojke koje bi kao, joj, kao, mislim, dešavalo mi se, to mogu kažem, da mi se dešavalo da sam otišao jednom da upoznam roditelje jedne moje devojke i da su me pitali kao, čime se baviš, čuli smo od naše ćerke da se baviš nekim sportom. Ja sam rekao da treniram MMA ili kod nas poznati kao Ultimate Fight. I oni kao, joj, kao, Je li to ono što radi onaj Kristijan Golubović i oni kriminalci? Ja kao, da. ja ne mislim da, ni da su ti ljudi imali lošu nameru da taj sport predstave u tom svetlu, ali kod nas, mislim, sama činjenica kao, ti se baviš ono, kao to ono šibanje u kavezu, sad ako neka devojka to smatra, da kažem, nekim vandalskim sportom, može da ima negativan uticaj. Ukoliko se devojke, da kažemo, lože na to ili ih to privlači, onda će imati dobar uticaj. Mislim, dešavalo mi se, mogu da kažem da mi se dešavalo i jedno i drugo, da mi neko kaže, to meni deluje malo surovo, malo vandalski, ali kao, ti mi, mislim, dosta ljudi mi kaže da delujem jako madoliko i da imam kao baby face i kao ni ne delujem im kao borac, kao nikada bi ni pomislio da se ti baviš borom, jak ok, mislim, nikad nisam nešto to preterano isticao, ali eto, mislim da može da ima i negativan i pozitivan utisak, zavisi kako na koga. A šta je nešto što ti gledaš najviše kada upoznaješ neku devojku? Šta je ono što je tebi najznačajnije da bi prepoznao da je to ona prava? Pa ne znam, ja nisam još uvek upoznao u pravu, tako da još uvek ni ja nisam siguran šta treba da tražim. Mislim, znam stvari koje ja volim i koje mi prijaju, gledam da nađem nekog s kime ću imati, da kažem, neke zajedničke interesne sfere, da volimo sličnu muziku, da, ne znam, ja i ne izlazim jako puno u Americi, je i taj noćni život mnogo drugačiji nego noćni život ovde. Ja mogu da kažem da sam ovde već mesec dana i izašao sam samo jednom u grad i ostao do 4 ujutru, ja nisam mogao se sastavim dva dana posle toga, jednostavno mi ne prija. U Americi klubovi rade do 2, do pola 2 ili 2 i dešavalo mi se par puta da izađem. Mislim, ne par puta, nego način na koji ja izlazim sada je odem sa prijateljima na večeru oko 8-9, tu eventualno popijemo jedno, dva pića i posle toga odemo do nekog bara ili kluba gde eventualno popijemo još jedno piće i ja već oko 12-1 budem kući. Meni više odgovara taj način, tako da kada upoznajem devojku, gledam da nađem neku devojku koja voli slične stvari kao i ja, s kojom ću moći da idem na večeru. Mislim, ne mogu sad da upoznam neku devojku koja ide na rave žurke do 7 ujutru, jer ja to, mislim, nikad neću moći da idem zajedno s njom na tu žurku, ili devojku koja ima drugi interesne sfere, jednostavno. Mislim, volim da devojku s kojom provodim vreme, imam zajedničke teme i da možemo jedno drugo da, kažem, eto, da pričamo o tim nekim interesnim sferama i da imamo, da provodimo zanimljivo vreme, da se ne osjećamo da gubimo vreme jedno pored drugog. A da li koristiš društvene mreže? Da, mislim, imam svoj Instagram profil i Facebook, imam i svoj Twitter profil, ja ne koristim nešto previše, tako da, eto, to su te neke društvene mreže na kojima sam prisutan, na kojima učestvujem. Da li si primetio da na nekim društvenim mrežama, na primjer, eto, na Instagramu, najviše lajkova ima neke devojke koje se slikaju kao da su poslovna pratnja ili, da kažemo, koje se bave nekim od najstarijih zanata? Pa, mislim, normalno je da devojke koje, da kažem, više pokazuju su zanimljivi, imaju više pratilaca. Mislim, ja imam trenera koji ima ženu i decu, ali koji, ono, čak i njegova žena to zna kao, on prati sve one razgolićene. Jednostavno, čovek voli, mislim, voli to da prati, deluje mu atraktivno i kao, mislim, kao simpatizer je toga. No, mislim,
sve to deluje privlačno i mladi definitivno vole takve stvari, tako da ne mogu da ih krivim što to rade. Ja ne znam, mislim da ne pratim nešto mnogo, pogotovo tih nekih naših devojaka na koje ti verovatno misliš, ne pratim nešto previše, ali da, mislim, činjenica je da devojke koje, da kažemo, pokazuju malo više sebe kroz te društvene mreže, da imaju više pratilaca. Ali, da li misliš da je dobro da one budu uzor drugim devojkama? Ne, mislim, definitivno se ne bih složio sa tim. Mislim da devojke ne treba da se skoncentrije, mislim, te devojke koje to rade, mislim da su one čak i plaćene za to, mislim da one definitivno ne bi trebalo da budu uzor previše malim devojkama, mislim da devojke treba da se skoncentrišu na neke druge stvari, da budu bolje ne samo u školi, ali ja, na primjer, šta volim, šta me oduševi kod devojaka, kad devojke imaju jako puno znanja o naukama, o da kažem veronauci, ne klasičnoj veronauci, nego o nekom duhovnom svetu, da li je to u pitanju, nebitno ni religija. Mislim, ja sam pravoslavac i volim svoju religiju, idem u crkvu veoma često, ali nemam ništa ni protiv ljudi koji su budisti, koji su u hinduizmu, koji su muslimani. Mislim da čovek ne može da bira u kojoj će se veri roditi, i volim kada ljudi znaju o svojoj istoriji, koji drže do neke tradicije. Mene to privlači u devojkama, kad vidim da i dalje imaju taj neki tradicionalan moment da cene porodicu. Mislim, ne moraju daleko od toga da mene kao ne privlači kada je devojka zgodna, ali volim kada devojka drži do tradicije koja ima neke normalne moralne vrednosti, drži do porodice, zna o sebi, o svojoj istoriji, tradiciji. To su neke stvari koje mene privuku kod devojaka, ne samo brdo šminke, istaknuti atributi. Mislim da je to jako površno i mislim da to jako brzo izbledi iz tog nekog odnosa. Što se to i pokazuje, da dosta tih devojaka koje su starlete i koje su velike zvezde na internetu i na socijalnim mrežama nisu, ne znam da li se one pretrano eksponiraju svojim privatnim životom, nekim uspešnim brakovima, uspešnim porodicama. Mislim da super, imaš 2 miliona pratilaca i to je sve okej, imaš jako, jako dobre slike, ili imaš muža koji te voli i ceni van tog Instagram profila, da li imaš decu, da li imaš decu koja te slušaju, ili imaš decu koja su samo upakovana u neku mnogo lepu garderobu i poziraju pored tebe dok ti pokazuješ guzicu. Mislim, ne znam, eto, mislim da treba deca da se malo, da pogledaju malo na širu sliku, ne samo na te Instagram profile. A da li si primetio da mnogi od tih su stalno na televiziji, da se na neki način favorizuju? Nisam, ne pratim televiziju, u kući u Americi nemam televizor, u svojoj sobi, a kada sam u Srbiji, veruj mi da čak u stanu u kom sada stanujem, koji sam iznajmio dok sam ovde u Srbiji, jedna mala garsonjera, studio koji nema televizor, tako da ne pratim televiziju i stvarno fokusiran sam na neki svoj fizički trenutno napredak i da kažem duhovni, tako da ne pratim to nešto previše. Da li si imao nekad neku, pošto si ti, hajde da kažemo, poznata ličnost, da li si imao neku nepristojnu ponudu od nekog? Pa imao sam par nekih, nekih tako nebuloznih ponuda, ali ja na to nisam nešto previše obraćao pažnju, mislio sam da je to neko jednostavno pokušao da se šali sa mnom, nisam nešto uzeo previše ozbiljno to, da kao učestvujem u nekim, ne znam, orgijama i tako, neke smešne ponude, ali
ne znam, nikad nisam prihvatio te ponude, tako da ne znam da li poznate ličnosti, mislim, ja ne smatram nešto pretjerano poznatom ličnošću, mislim da sam poznat među ljudima koji prate MMA sport, ne samo MMA sport, nego borilačke veštine, ali da li se poznat ličnosti generalno bave tim stvarima, ja stvarno ne bih mogao da budem sudija o tome. Već si pomenuo izlaske u Americi ovde. Ovde ljudi vole da idu i dalje po kafanama, mada su one malo promenile svoj opis. Da li ti se čini da je tako? Pa da više nisam nisu one klasične kafane, da, nego su više kao klubovi. E pa, ja na primer, kafana u kojoj sam prošle godine i ove godine sa porodicom dočekao Srpsku Novu godinu, pošto za pravu novu, mislim ovu univerzalnu Novu godinu nisam bio u Srbiji, i prošle ove godine sam bio u kafani Orašac na Vračaru, kafani koju obožavam. Tamo su tamburaši, neka starogradska muzika i naša domaća stara muzika. Ja to obožavam, preuvek biram izlazak na takvo neko mesto nego u klub, zato što klubove gde god na svetu da odem, mislim, klubska muzika je ista svuda. Da li u Americi, da li u Australiji, da li u Kini, svuda gde odem po klubima, svuda se vrti ista muzika, tako da kada dođem u Srbiju, preću da biram da odem na tamburaši i slušam muziku za koja mi nedostaje realno dok sam u Americi. Ni prošle godine sam bio 3 nedelje u Srbiji, evo sad sam mesec dana skoro u Srbiji, nisam bio nijednom u nekom klubu, da kažem, bio sam eto volim da odem u te starogradske kafane, Orašac je kafana koja mislim da je starija od 100 godina, tako da volim jednostavno ta naša stara domaća kafana, nekako ima dušu i te pesme, meni to nedostaje tamo u Americi da se napijem, da razbijem čašu, da mislim, to mi je, da kažem, gušt. Kako bi bilo tamo da razbiješ čašu negde u nekom klubu ili da... Pa, videli smo ono... Mislim da ne bi bilo dobro, mislim da bi verovatno ustedilo. Mislim, i ovde, sigurno sam da i ovde ne bi tako, to mora se da toleriš, ali u kafanu u kojoj sam... u kojoj jedem, bukvalno svaki dan, kada sam, pošto mi porodica živi na Vračaru, nedaleko od tog restorana, tamo jedem bukvalno svaki dan i znaju me ljudi, iako, mislim, ne mislim da sam nekako sad nešto polomio pola inventara, nego, mislim, za novu godinu, sto pored nas neki stari ljudi su pogodili ih pesma, razbili ljudi čašu, počisti se, plati se na kraju i, mislim, to je okej. Nisam neki veliki... mislim, neću da ohrabljam ljude da treba da razbijaju čaši i flaše po kafanama, ali mislim, eto, to je da kažem naša tradicija, mislim, ono, kaže se kod nas kao ako se nije nešto razbilo, kakvo je to slavlje bilo, tako, mislim, Jevreji imaju te neke običaje da mora nešto da se razbije na svadbi ili na nekom veselju, tako da, eto, ne mislim da je to nešto strašno. Ali mislim da se tu u Americi ne radi, mislim da to se ne bi slavno završilo kad bi se desilo kod njihovog kluba. Jedna od stvari koje ljudi, moram reći, pogrešno shvataju ili podrazumevaju kao stari srpski običaj, to je pucanje kada su neka veselja i tako dalje, što, kažem još jednom, nije baš u duhu srpske tradicije. Ali eto, na neki način se odomaćilo. Da, jes. Videli smo Zavolali snimak. Su ljudi. Videli smo snimak divca kako puca u Americi. Da, to sam imao prilike i ja da vidim. Pa ja nikad nisam učestvovao na takvom nekom dešavanju, tako da to je jako poznato za taj Jacksonville, koji je jedan od najstarijih, da kažem, srpskih prestonica u Americi. Mislim da je tamo i naša najstarija crkva. Iz 1800, ne znam nija koje. Tako da, eto, mislim, ljudi to praktikuju tamo. Dozvoljeno mi je to čak i od strane policije i domaćih vlasti. Tako da, eto, mislim, ljudi su stvarno napravili od toga festival, da kažem, i svi građani tog grada znaju kada je taj dan, znaju šta se dešava i svi to kao, eto, da kažem, još isprate onako nekako sa dobrodošlicom, tako da mislim da je to skroz okej.
Ono što je svakako interesantno za vas MMA borce, a pomenuli smo već korišćenje veština van oktagona, da li ima ilegalnih borbi? Da li si čuo za tako nešto? Da li su ti nudili? Pa, meni nikad nisu nudili, ali znam da se dešava. Mislim, znam da se dešava, ali da li se dešava u ovom trenutku, ne znam, ali znam da je to u Majamiju jako popularno, da se čak i jedan MMA borac iz UFC-a, pre nego što je počeo da se bori u UFC-u, radio te, da kažem, tuče u garažama i dvorištima kuća, da je to u Majamiju dosta popularno, čak i onaj borac koji je preminuo pre par godina, Kimbo Slice, on se u tome proslavio u tim kućnim underground tučama i posle toga je čak i odradio meč ili dva u UFC-u, Bellatoru, proslavio se, ali mislim da je to sve bilo pre početka bavljenja, da kažem, ozbiljno borilačkim veštinama i da je to bio neki vid, da kažem, eto, zarade novca u nekim jako siromašnim sredinama, pošto sam čuo da se to dešava u Majami, u tim nekim krajevima grada gde je stopa kriminala na jako visokoj nozi, gde je stopa siromašnih i ljudi koji nemaju kuće u jako velikom procentu, tako da mislim da je to samo kao neka borba za preživljavanje, nije više kao neka brutalnost ulična. Ne znam koliko si primetio u našoj štampi da se pojavljaju naslovi gde piše upucan ili, nažalost, ubijen MMA borac i tako dalje. Povezuju ljudi nekada MMA borce ovde u Srbiji sa kriminalom? Pa ne znam da li ih povezuju sa kriminalom, ali eto, nažalost, znam za par nekih slučajeva da, eto, da par ljudi koje ja znam kroz sport, da su bili na nekim od tih naslova i čak momak s kojim sam ja odradio prvu borbu u MMA-u, iz Pančeva je bio upucan i jedan dečko, koliko znam, hvala Bogu, dečko je preživeo, ali znam da je jedan momak koji je bio moj blizak prijatelj i jako sam ga dobro poznavao, Radoš iz Kragujevca, je nažalost bio upucan i izgubio je život. Ne znam pod kakvim se to okolnostima dešavalo, da li... ne mogu da kažem, ne znam, koliko znam, on je bio obezbeđen u nekom klubu, sada da li se to desilo pri nekoj tuči ili, što si rekao, kriminalne radnje, ja to stvarno ne znam, to sam čuo dok sam bio u Americi, nisam se nešto previše istraživao o tome i bavio time, ali jer je činjenica da, da kada je Radoš u pitanju da je izgubio život, eto, mislim, žao mi je kada čujem da se takve stvari dešavaju, ali eto, mislim, nažalost, kod nas MMA borci moraju na razne načine da zarađuju pare, pa eto, obično ljudi biraju poslove kao što su obezbeđenje po klubovima najčešće, a kao što smo pomenuli sada, tuče se dešavaju po klubovima kod nas i eto, nažalost, može da se završi veoma tragično i meni je jako žao što su momci iz sa naše MMA scene morali da završe na tim naslovima i eto, jedan od njih je izgubio život. Ono što je svakako činjenica, to je da je droga sve prisutna među mladim ljudima, je izuzetno dostupna. Kako ti to komentarišeš i da li uopšte postoji neki način da se to iskoreni? Ja, eto, mislim, već 5 godina ne živim u Srbiji, tako da ja ne znam taj podatak koliko je droga prisutna ovde u Srbiji. Ne radujem, eto, što čujem to od tebe, da jeste. Mislim da je, eto, prva stvar kako je treba da se okrenu ljudi je sport. Mislim da se bavljenje sportom jako pozitivno odražava na čovekovo razmišljanje. Kao, mislim, Grci su davno rekli, u zdravom telu zdrav duh, tako da ukoliko ljudi obraćaju pažnju na svoj, da kažem, fizički napredak, ja bih, eto, podstakao mlade da se okrenu crkvi. Crkva je u velikoj meri promenila moj život. Mislim da sa verom u Boga,
koji god bog bio, mislim, to je, jednom se desilo, samo da pomenem, da, mislim, jednom desilo da sam na dan borbe, borio sam se u Vašingtonu, u glavnom gradu Amerike, i na dan borbe, eto, kao što sam pomenuo, imam ritual da volim da odem u crkvu, pošto, eto, nisam znao da li postoji u tom kraju gde sam odseo srpska crkva. Video sam, kada sam obilazio grad sa trenima, video sam da je nedaleko našeg kluba na 2 minuta neka američka crkva, crkva Svetog, Svetog Mateja, ne Svetog Mateja, nego Apostola Mateja. Otišao sam u tu crkvu, pomolio se na srpskom, prekrstio se kako se pravoslavci krste. Mislim da, da je crkva mesto gde može, mislim, crkva, džamija, mislim da je to, mislim da Bog nema ime Allah ili Bog ili Buda, mislim da postoji samo jedan Bog, jedna energija, jedna ljubav. Ne mislim da se loš hrišćanin razlikuje od, da se dobar hrišćanin razlikuje mnogo od dobrog muslimana ili dobrog budiste. Dobar vernik je dobar vernik svuda. Ja, eto, desilo mi se kroz karijeru par puta da sam se previše fokusirao na svoj fizički razvoj i da mi se desila neka povreda, i onda sam, pričajući sa nekim trenerima, mentorima kroz karijeru, ne samo u sportu nego i van sporta, da su mi rekli da čovek se mnogo bolje razvija kada pored fizičkog, da kažem, napretka, radi na svom duhovnom napretku. I ja od tada to praktikujem i eto, stalan sam, da kažem, aktivan sam učesnik i član Srpske pravoslavne crkve u Denveru. Čak sam od ove godine i član skupštine te crkve, i zbog toga sam jako ponosan. Jako volim te ljude koji dolaze u crkvu, koji održavaju, koji u Americi održavaju našu tradiciju, da uvode decu u crkvu, uče ih da poštuju naše svece, naše praznike. To jako volim i cenim. Tako da mislim da je najbolji način da se mladi sklone sa ulice, da rade, eto, da treniraju neki sport, da se bave, da se trude da budu zdravi fizički, ukoliko je to, ukoliko vole to, da idu i u crkvu, da održavaju svoje, da održavaju i da kažem, neguju svoje korene, svoje pismo, svoju veru, ma koja to vera bila. Mislim, kao što sam već pomenuo, ljudi nemaju, deca nemaju prava da biraju koje se veri rađaju. Znam da je ovdje kod nas ima dosta ljudi, eto sada, prošle nedelje sam bio na pozorišnoj predstavi Ljubav u Savamaloj, kao ko se dešava ljubav između naše devojke i momka imigranta iz Sirije, Afganistana. Tako da podržavam mlade da u kojoj god religiji su rođeni, da neguju to, da čuvaju svoje korene, svoju tradiciju, da se na tome temelje sve prave moralne vrednosti, porodične vrednosti. Mislim da ukoliko deca budu se više pozabavila time i manje obraćala pažnju na neke druge probleme i na te neke loše primere i uzore sa Instagrama, mislim da će naša država biti mnogo lepša u narednih nekoliko godina. Da kažemo i neke savete koje bi mogao da podeliš sa našim gledaocima, pre svega sa onima koji žele da se bave nekim sportom. Pa prvo, da li je moguće, idem na treninge, a uveče idem u kafanu, pijem alkohol. Da li alkohol ide uz trening? Pa, mislim, ne, svi znamo da ne idem. Mislim da ne treba ići u krajnost, mislim da ukoliko se nešto radi u nekoj doziranoj meri, sad ne govorim mladima da ukoliko žele da uspeju u MMA sportu ili u bilo kom sportu, mogu da zaborave totalno na izlaske, može i da se izađe, može i da se popije jedno pivo, dva piva, piće, ali mislim ukoliko neko ko izlazi svake nedelje koristi drogu i popije flašu nekog viskija ili ne znam čega, ima
velike šanse da, da uspe u svojoj sportskoj karijeri. Mislim da to, da je svako svestan da, da to ne ide zajedno. Ja, eto, svaki vikend izađem, ali izađem sa prijateljima gde popijem jedno, dva pića, izađem, to mislim da nije uopšte, mislim da, da mladi, pogotovo ljudi moraju da imaju balans i da treba da se, da vode račun o svom društvenom životu, da održavaju veze sa prijateljima, i da je, ono, da nije zdravo otići u totalnu krajnost, posvetiti se samo treningu, ne izlaziti ni kap alkohola, mislim da se tako ljudi brzo zasite i onda prestanu da se bave tom veštinom ili jednostavno izgube taj neki balans. Mislim da u svemu treba da postoji balans, mislim da izlazak jednom nedeljno sa prijateljima na eventualno na kriglu piva ili na čašu vina, da to nije loša pojava ukoliko je dozirana i ukoliko je izbalansirana sa ostalim stvarima, društvenim i da kažem, eto, sa društvom u kojem se ta neka osoba nalazi. Meni se dešavalo da, mislim, volim svoje drugove iz detinjstva i kada sam počinjao karijeru, se dešavalo da izlazim, pa kao daj, kao šta izlaziš i piješ mi vodu. Dobro, imam takmičenje za mene, kad završim takmičenje, izaću s vama i popiću pivo. Mislim, nije to... Uvek može da se nađe način ukoliko se ljudima, ukoliko, mislim, individua okruženja pravim prijateljima. Moji prijatelji meni nikad nisu pravili problem. Nekad su znali da se našla je na moj račun, kao evo ga, ovaj pije vodu, kao tu baksuzira, neće da nazdravi s nama. Dešavalo se takve stvari, ali generalno, ljudi ukoliko vas poznaju, u ovom slučaju ljudi koji su mene poznavali, koji su znali koliko mi zna to, znači to čime se bavim, mi nikad nisu pravili problem i nikad mi nisu uzeli na zlo to što neću da nazdravim s njima, što pijem vodu. Uvek kažem, ok, sad sam trenutno u pripremu, imam borbu za par nedelja, neću da pijem. Kada završim borbu, Bože zdravlje, pobedim, lako ćemo mi nazdraviti i popiti par piva. Sve može da se izbalansira ukoliko se nađe pravi pristup i ukoliko postoji želja da se postupi pravilno. Da li neko ko trpi vršnjačko nasilje može sebi da pomogne ako se upiše na neki borilački sport? I pa, da li je to način rešavanja? Pa sigurno da može, mislim, ne MMA, ali sportovi koji su sastavljeni, od kojih je MMA sastavljen, kao što su jiu-jitsu. Naprimer, jiu-jitsu je prevashodno izmišljena u Japanu kao samoodbrana od nasilja. Ostale veštine kao što su rvanje, judo, boks, kickboks, nisu samoodbrambene veštine, ali bi sigurno pomogle nekom pojedincu da se odbrani od nasilja ukoliko zna neku od tih veština. Ako ne, mislim, uvek možeš da se okreneš i da pobegneš i da se skloniš. Ako je sukob neizbežan, mislim da definitivno znanje nekih od tih veština može da pomogne. A šta misliš, na primjer, o ruskoj sistemi koja se sada ovde reklamira? Nisam previše upoznan, tako da ne znam mnogo o tome. Onda još neke veštine, na primjer, aikido? Ja nikad nisam trenirao aikido i ne smatram to veoma efektivnom veštinom za samoodbranu. Moja najomiljenija veština iz asortimana veština od kojih je sastavljen MMA je jiu-jitsu. Mislim da je odlična za decu u dobu čak od 5 godina do 10 godina. Pomaže im da skupe dosta, da rade na svojim motoričkim sposobnostima, na koordinaciji. Isto tako, rvanje, judo. Ja sam kao mali trenirao judo i to mi je kreiralo, da kažem, jako dobru bazu za kasnije u karijeri za bavljanje MMA-om. Tako da su eto to neke veštine koje bi mogla da preporuči mladima, pogotovo roditeljima sa malom decom, da se bave. A Krav Maga, ona se isto sada reklamira? Da, popularan sport u svetu generalno, ne samo kod nas,
ali ja nisam neka velika pristalica. Gledao sam čak i emisiju, neki dokumentarni film o tome. Mislim da je Krav Maga izmišljena u Izraelu gde Izrael je konstantno pod ratnim stanjem, već ne znam koliko decenija, i ljudi koji tamo žive jednostavno moraju da znaju, jer je moto te vištine savladati neprijatelja i oduzeti mu život u bukvalnom smislu. Tako da, ja nikad nisam, mislim, čuo sam na tu veštinu kada sam već počeo da se bavim MMA-om i nikad nisam otišao na trening i bavio se time, ali mislim, postoje zaljubljenici i u tu vrstu, da kažem, mislim, to je baš, da kažem, ekstremna veština u kojoj je rezultat oduzeti protivniku život ili se, mislim, onesposobiti ga i u krajnjoj liniji, kako u Izraelu smatraju, oduzeti mu život, pošto je obično ratno stanje negde gde se ono plaća životom. Tako da ja eto nisam pristalica velika Krav Mage, ali znam dosta prijatelja koji treniraju i obožavaju taj sport, tako da eto, ukoliko neko voli to, može da proba, što da ne. Da li si se odrekao neke hrane zarad uspeha? Pa, mislim, u pripremama sam se mnogo puta odrekao hrane koju volim da bi mogao da skinem kile, da se takmičim. Ja sam završio školu za kulinarskog tehničara, to jest kuvara, i studirao sam kasnije fakultet za hotelijerstvo i management u restoranima, tako da sam imao dosta predmeta, par predmeta o nutricionizmu i generalno vodim računa o svojoj ishrani i trudim se da imam izbalansiranu ishranu i ne jedem puno hrane koja je, da kažem, loša za mene i moje zdravlje i moje bavljenje sportom, ali da, mislim, u dosta navrata sam za vreme priprema morao da se odreknem hrane koju baš volim da bi mogao da, eto kažem, se skoncentrišem na skidanje kila i na borbu. Da li oni koji treniraju, da li bi trebalo da izbjegavaju možda fast food ili tako nešto? Pa fast food, mislim, generalno nije dobar, ne samo oni koji se bave sportom, nego ljudi generalno ne bi trebalo da jedu tu hranu. Često, mislim da nije loše neko ko nema vremena da usput pokupi neku pizzu, hamburger, bilo šta, ne mislim da je to ništa loše. Ja jedem tu nekad, kao što sam pomenuo, ja volim da pojedem pizzu, volim da spremim tako nešto kod kuće, ali mislim da generalno hrana po kioscima, mislim, ja kući, na primjer, napravim pizzu, napravim hamburger od zdravih i dobrih sastojaka i ne mislim da je to ništa loše, ali hrana po kioscima koja je samo spakovana, ko zna od čega napravljena, mislim da nije dobro. Mislim da je dobro da ljudi budu edukovani u hrani, da znaju šta unose u sebe, jer im tako ta hrana donosi više benefita. Kako da se suoče sa mogućnostju da budu poraženi oni koji ulaze u borilačke sportove? Pa, mislim, poraz je sastavni deo svakog sporta. I mislim, ja se generalno, mislim da sam se dobro nosio sa time do sada, a nisam nikad mislio da je to neki smak sveta, mislim da je okej izgubiti ponekad ukoliko iz toga izvučemo pouku i napravimo dobru analizu sa timom, da se stvari, greške koje su dovele do tog poraza više ne bi dešavale. I na kraju, Bojane, hteo bih da te pitam da li ćemo imati nekada prilike da te vidimo na nekom MMA spektaklu ovde u Beogradu? Nije nemoguće, ja bi definitivno, do sada sam imao dosta borbi ovde kod nas u početku svoje karijere i jako volim da se borim ispred svoje porodice, ispred svojih prijatelja, sunarodnika, znam da naši ljudi vole da dolaze na događaje, na događaje borilačkih veština, MMA-a, boksa, kickboksa. Voleo bi da to bude, mislim, sigurno, mislim da će se gotovo sigurno to desiti, samo još uvijek ne znam u kojem trenutku, ukoliko mi se karijera i dalje veže za inostranstvo, možda za nekih par godina, možda i ranije, ne znam, vidjet ćemo to, tako da ne mogu da vam precizan odgovor, ali mislim da će gotovo sigurno se to desiti u nekoj budućnosti.
Bojane, hvala ti mnogo što si bio naš gost. Hvala puno tebi na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo da eto, sa tom i sa tvojim gledalcima podelim neka eto, svoja zapažanja i iskustva iz sporta i eto, neke stvere društvenog života. Hvala još jednom. Hvala tebi. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Kosovo je neraskidivi deo Srbije do godine u Prizrenu. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.